Nikola je prvi put sa nama, jel si srećan i zadovoljan što Da, si da, ovde? da, kao što se vidi, da. Nismo imali gde da kupimo vino. Tako da definitivno neko ko je dobar u salesu, kao Gorana. Nikola, hvala ti što si bio sa mnom ovde. Znam da ti je bilo Hvala tebi. vrlo prijatno, ako tako možemo da kažemo. Dobar dan svima, dobrodošli u naš novi video i danas obrađujemo temu Maribor i konferencija Podim. Sa nama prvi put na YouTube kanalu je inženjer iz Kod Kida Nikola Tasić. I Nikola, hoćeš ukratko da nam se predstaviš, da nam kažeš šta ti to radiš u Kod Kidu, koliko dugo si sa nama i kako ti je sa nama? Ćao ljudi, ja sam Nikola, ja sam DevOps inženjer u Kod Kidu, ovde sam od samog početka, uglavnom radimo DevOps stvari, security, tako dalje. Nikola je prvi put sa nama, jel si srećan i zadovoljan što Da, si da, ovde? da, kao što se vidi, da. Šalimo se malo. Da krenemo sa videom, dakle, mi smo zajedno bili prošle nedelje u Mariboru i ajmo da krenemo prvo nekako od toga. Kako se tebi čini Maribor? Kao grad, recimo. Pa vidim kao mesto gde bi mogu da živim, definitivno, ali ne sada. Znači, fali ono porodica, žena, da, mirnije mesto, za nekih 20 godina. Dobro, a što se tiče ovako nekog života, ljudi koji si upoznao, ne znam, hrane, koji smo jeli usput, kako ti se to čini? Pa, dosta slično kao kod nas. Mislim, ima puno naših ljudi, uostalom malo mirnije nego kod nas i uređenije. Da, i generalno to je manji grad nego što je Niš, bar se meni čini, možda... Nismo puno vremena imali da obiđemo i Ljubljanu i to, mislim da je tamo čak možda i bolje. Ljubljana je najbolja stvar, najbolje rješenje za sve. Ako tebe pitamo, da. A što se mene tiče, ja sam prvi put sad bila u Mariboru i iz cijele Slovenije prvi put sam išla u taj kraj. Meni se Maribor svideo, ali mislim da nikad ne bih mogla da živim tamo. Nekako mi je mnogo mali grad i falilo mi nekako više i akcije i da stvari rade uveče. I mi smo došli prvog dana, ne znam, 6-7 i izašli smo. Mi smo jedva našli kafić koji radi, gde je kuhinja otvorena posle 8. Nismo imali gde da kupimo vino. To su stvarno realni problemi. Na pumpama se ne prodaje vino posle 10. Dobro, ovako ta ljudska strana u Mariboru bila interesantna. Naš smeštaj bio na super ili ne tako super lokaciji? Super lokaciji po meni. Znači, mi smo bili smešteni nekih 5-6 km od centra Maribora, ali vazdušnom linijom. Dakle, na Bookingu pisalo 5-6 km i mi kad smo krenuli se vozimo, počeli smo se penjamo uz brdo i sad Maribor ima ono pohorje koje je njihovo mesto poznato za hiking i ostalo i mi samo vidimo kao stanice za hiking levo, ovo je levo, ovo desno i sad idemo kroz šumu i sve su uži putevi, samo jedna traka i dolazimo do našeg smeštaja. A on, nigde, šuma sve i naš smeštaj. Ali nam je pogled bio vrhunski. I stvarno smo imali lepo vreme, bar 2 dana. Donekle. Padao je sneg između ostalog. Da. Onda nam je 3. dan pao sneg i toliko je bilo hladno i toliko je padala kiša da se meni Maribor tako ostao u nekom sad nelepom sećanju zbog toga jer smo se prehladili kad smo se vratili. Ali dobro, dosta o Mariboru. Sad što se tiče konferencije, ipak smo mi išli tamo da predstavimo Nerbit i da malo vidimo kakva je situacija na tržištu, da pričamo sa investitorima. Šta ti misliš o tome? Pa što se tiče same konferencije, mislim da je dosta ozbiljna, pre svega. Dosta ozbiljni i takmičari i start-upovi, dosta ozbiljni projekti i takmičenje samo mislim da možda je ciljano za neke projekte koji već imaju proizvod u koji je uloženo puno para. Mislim, u suštini, projekti koji su predstavljeni tamo, ovih top 5 koji su bili na takmičenju su dosta ozbiljni i možda su čak i desetine miliona uloženo u njih. Mislim, prvo mesto je projekat koji je verovatno već u razvoju godinama i možeš da kažeš nešto više o tome, pošto znam da ti je ostavilo veliki utisak. Da, mislim, prvo mesto na ovom takmičenju je osvojio projekat koji smešta podatke, manipuliše podacima na nivou DNK i smestili su, ne znam, petabajte podataka u kapsuli veličine bukvalno 5 cm. Interesantno je što je njihov predstavnik i tu kapsulu pokazao svima.
I sad, mislim, oni već imaju razvijen proizvod i tu je uloženo puno para i oni sad samo traže dodatne investicije da taj proizvod unaprede i da razviju još više. Da. To je neki moj utisak i iz priče sa investitorima, da su, ovo je bilo za ozbiljnije start-upove koji su već nekim serija B i C, možda čak tako nekim višim investicionim krugovima, nego što je za male start-upove i neki ljudi koji su na početku. Sa nekolicinom investitora s kojima smo pričali i venture fondovima, došli smo do zaključka da oni investiraju tek kada imate dobit od 5 do 10 miliona. A mi smo bacili tu neke forice da mi kad budemo imali toliko dobit, nećemo da tražimo investicije i znači ćemo iz ovog posla biti negdje u penziji. Mi ne bi bili tu, suštini. Šalim se, naravno, ali da. Znači, tražili su se, da tako nazovemo, velike zverke. Da, definitivno. Tako da, sad iz tvojeg ugla, da li je Podim za male start-upove ili nije? Early stage start-upove, šta misliš? Mislim da jeste, ali možda ne takmičenje samo. Ali svakako konekcije i puno je start-upa koji traže partnere i saradnike. Mislim, mi smo upoznali puno ljudi koji traže isto kao partnere, možda DevOps usluge ili tako nešto. Tako da sigurno nije bilo loše to što smo bili tamo. Naravno, nego ovako. Generalno za start-upove mislim da Podim nije, ako smo neki early stage startup, da to nije pravo mesto. Da konferencija Podim nije za njih pravo mesto. Slažem se. To je neko moje mišljenje. Sad što se tiče samog Nerbita, mi smo išli ispred Nerbita, prikazali smo nas kao slovenački startup, iako smo bazirani na 2 lokacije. A videli smo se još sa nekim ljudima koji su tu bili iz Srbije, pričali smo sa mnogo ljudi i sve. Kako se tebi čini koliko se naš pogled na Nerbit promenio posle konferencije? Jer mislim da je zapravo blago ove konferencije za nas to, ta realizacija stvari. Kako stoje sad? Pa u suštini možda naše predstavljanje Nerbita samo, jer mislim da pre svega investitori, što ti kažeš, malo se plaše kad čuju cyber security stvari i ne verujem da, mislim, puno njih nemaju tehničku pozadinu i investitori mislim da ne razumeju to što mi nudimo i to je bilo isto da ja ulažem u umetnost. Mislim, ne žele možda da svoje investicije usmere ka stvarima koje ne razumeju. I možda bi mi trebali da to malo blaže predstavimo, recimo. Da, ja mislim da smo promašili sa izborom reči. I da je to možda najveće blago s ove konferencije za nas, jeste da smo mi do sad predstavljali Nerbit kao Platform Defense Centar i gde svi ljudi kad kažeš Platform Defense Centar, njih to prvo uplaši, drugo kažu ok, dobro, imaš velike igrače, zašto bi se ja igrao sa tobom, koji si mali na početku. I još dodatna stvar, mi možda nismo našli onaj UCP, znači Unique Selling Point, gde bi tačno rešavali određeni, to je da mi znamo koji problem rešavamo, ali ne prikazujemo ga dovoljno transparentno. Tako da mislim da smo tu dosta omašili i da nas je ova konferencija definitivno gurnula na pravu stranu. Slažem se. Definitivno smo naučili nešto iz ovoga. Dobro, sad što se tiče ovako tima, pored nas su bili Luka i Anica. Anica je inače software inženjer koji razvija Nerbit zajedno sa svima nama i Luka koji je naš CTO. Kako se tebi čini da je ekipa prvi put u ovom sastavu išla negde van, na nekoj konferenciji da predstavlja Nerbit i sve ono što smo mi? Pa mislim da su se svi snašli super. Ako ništa drugo, naučili smo nešto novo, svako od nas, pa bit ćemo bolji na sledećoj. Naravno, a moje neko mišljenje je da smo se Luka i ja poprilično dobro snašli u razgovorima i da smo tako lepo razgovore podijelili, da se on drži ljudi koji su tehnički i koji donose odluke i da se ja držim ljudi koji su za investicije, koje tako zanima više jedna priča CEO-a nego CTO-a. Pošto smo sada došli nekako do kraja ovog videa, trebalo bi da sumarizujemo u par rečenica kako mi vidimo konferenciju, šta je savjet za ljude koji nas gledaju. Dakle, evo, ti sad kao neko ko je išao već na pojedinu konferenciju, šta bi
šta biste predložio drugim ljudima kao savjet prije pripreme konferencije? Pa definitivno u razgovoru sa investitorima i ljudima iz biznisa što manje tehničkih stvari. Da se to predstavljanje proizvoda bude totalno na biznis strani, znači što manje tehničkih stvari, da što više ljudi razume. Jer stvarno je dosta ljudi koji nisu iz tehničke oblasti i vrlo im teško da razumeju čime se mi bavimo i ostale firme. Tako da definitivno neko ko je dobar u salesu, kao Gorana. Dobro, sad s moje strane jeste da prvo pogledate vremensku prognozu gdje god da idete, jer ja sam se jedva oporavila posle Maribora, pošto je toliko padala kiša i vremenska prognoza se promenila do duše dok smo mi bili u kolima, jer sve do posljednjeg dana nije bilo kiše, mi smo poneli neke tanke letnje stvari i onda smo došli tamo gdje je padao sneg. Ja sam se vraćala iz Celja nešto uveče, bilo je devastirano, klizavo svugde, auto mi se upalilo od proklizavanja. Tako da obavezno se pripremite dobro za sve vremenske uslove koje konferencija nudi i istražite dobro lokacije na konferenciji, zato što sad smo imali situaciju na podijumu da sastanci i butovi ovih venčara i venture fondova i sama konferencija je na 3 različite lokacije. I gdje je moralo stalno da se ide s jedne strane u drugu. Kogod je to bilo 5 minuta, ali 5 minuta kad kiša pada, kad nosite patike koje propuštaju i kad jednostavno niste spremni za te uslove i 5 minuta je mogla. Tako da, jedan savjet je to neki, da se dobro pripremite. A što se tiče same konferencije, mi smo definitivno uradili analizu i pripremili smo se, znali smo ko sa kim pričamo, znali smo šta i kako treba da kažemo. To je još jedna dobra stvar. Sad, šta nam je izostalo? Izostalo nam je onaj follow-up konferencije i mislim da na tome moramo da radimo i da to treba da bude jedna od pouka. Dakle, ako idete na konferenciju, trošite novac tamo, organizujete sastanke i sve to, napravite dobar mehanizam za slanje poruka odmah nakon sastanaka. Jer ja sam imala situaciju da sam s jednim investitorom pričala u ponedjeljak i onda u utorak smo mi ponovo pričali i to smo se sreli na hodniku i ja mu kažem, pričali smo juče, a on me samo gleda kao ja sam juče pričala sa 60 ljudi. I treba, dakle, mehanizam mora da postoji da odmah nakon sastanka odmah dobije poruku od vas na LinkedInu, na podium konferencija, platformi kako god, na Whatsappu, svejedno, kakav god kontakt ste razmenili, ali da se odmah kontaktira osoba. Slažem se. Tako da, dobro. Ništa, Nikola, hvala ti što si bio sa mnom ovde. Znam da ti je bilo vrlo prijetno, ako tako možemo da kažemo. Nadam se da ćemo zajedno da sjedimo ovde još koji put. A za vas, do sljedeće konferencije mi pakujemo kofere i idemo na